Dobar dan svima prisutnima i eto imamo najavu ove utakmice u Ivanjici. Cilj se zna naravno uvijek kad Partizan igra, to jeste pobjeda kao primarni cilj, a uz taj primarni cilj nameću se i neki drugi zadaci koji nisu vezani direktno za samo takmičenje ovog trenutka. Znači da ne bi bilo zabune, naravno želimo prvu pobjedu, Partizan mora pobeđuje i to smo govorili i na prvom presu i to je uvijek tako i to će uvijek biti tako i treba da bude tako. To je ono što čini Partizan velikim i spremali smo se da dođemo, iako smo imali samo dva dana, praktično jedan trenažni dan, jer je juče bio oporavak, da opet nešto malo dodamo u našu igru, što je zaista veoma nezahvalno. A paralelno sa time na drugom koloseku pokušavamo da izgradimo mnoge stvari koje su vezane za ovaj sportski koncept, a to je i jednu atmosferu unutar tima, i jednu odgovornost i disciplinu i da igrače naučimo šta znači nositi dres Partizana, jer ovo što smo vidjeli u ovoj prvoj utakmici je bila jedna nedisciplinovana igra kada pričamo o taktici i kada pričamo o pojedinačnom učinku pojedinih igrača na terenu i tu nećemo imati kompromisa, prosto u izgradnji smo, ajde da kažem, tima, tako da kažem, i ajde da kažem na neki način i selekciji igrača u odnosu na ove koje imamo ovde. I to ćemo sigurno bezkompromisno uraditi, napraviti jednu grupu koja će uvek davati sve što može, biti disciplinovana, predstavljati Partizan na pravi način na terenu i paralelno sa tim tražiti rezultate. Tako da, eto, to je sve što imam da kažem u uvodu za ovu utakmicu. Hvala. Pa evo, mislim da sam dao odgovor u ovoj najavi, kompletan odgovor. Znači, jednostavno, moramo da tražimo rezultat, jer on uvek mora da bude prisutan u Partizanu, a sa druge strane moramo da tražimo i kvalitet igre, a pre svega ko su ti ljudi koji ovde mogu da budu uopšte, znači i na ljudskom i na igračkom nivou. Znači, paralelno sa tim vršimo i selekciju na neki način unutar svojih redova, a možda ćemo uspeti još nekoga da dovedemo da u tom kontekstu, pre svega Partizanovom kontekstu, one neki igrače koje su uvijek bili prepoznatljivi i zaštitni znak Partizana, to su igrači povratnici, ali ne bilo koji povratnici, nego oni koji imaju i ličnost i kvalitet da mogu da budu tu, kao što je to, sećamo se svi svojevremeno bio i Zoran Mirković, i Dragan Ćirić, i Ivan Tomić, i Krstajić, i Saša Ilić, i Danko Lazović, i Drinčić, i da ne nabrajam sve, jer su oni preko potrebni Partizanu. Imamo neke potencijale ovde iz naše omladinske škole i naći ćemo ove dečake koji tu mogu da se uklope u taj koncept. Tako da, što se tiče svih ovih drugih stvari koji su vezane usko za sam nastup na terenu, za struku, mada je ovo prvobitno važno, ovo o čemu sam sad govorio, znači koncept igre, taktička disciplina, fizička priprema, na tome radimo svakodnevno, predano, bez mnogo priče i bez mnogo kompromisa. Tako da, naravno, neko vreme treba, ali vreme nemamo, pa sve to mora da radimo u hodu. Ovaj mora da se disciplinuje, Gugua, tu nema nikakve dileme. On ima određene kvalitete, ima određene mane. Radimo i razgovaramo svaki dan i opet, kažem, i tu nemamo mnogo kompromisa. Isto važi i za Nemanju. Nemanja igrač Partizana pokazuje kvalitet. Svi pričaju da se trenutno nalazi u nekoj krizi, ali ja to ne mogu da prihvatim. Ne znam kako bih rekao, ne mogu da... Iako je on relativno mladi igrač, ne baš više ni toliko mladi, ne baš toliko bez iskustva superligaškog i tako dalje, on je ipak neko ko ima kvalitet i ko je doveden u Partizan da taj kvalitet demonstrira. Sada nismo mi tu da budemo nekako veliko rame za plakanje i da pružamo utehe, da ovo je klub u kome je zahtev stalno veliki i moraju se adaptiraju igrače na to. Ja očekujem od Nemanje, jer on ima kvalitet da to demonstrira i to je sve vrlo jednostavno. Ono što može, to treba da radi. Dobro, Božinov je i dao taj gol, iako nije u nekom fizičkom najboljem stanju, ali ima neki kvalitet u realizaciji. Đurđić još nije proradio, imaju oni određeni kvalitet. Ja sam rekao, to su igrači, selekcija je ovde već obavljena i završena, igrači su licencirani za takmičenje. Ne znam koliko ljudi znaju sa licence, igrači ne mogu da se skidaju kad se jednom stave, mora neko ili da ode iz kluba ili ne daj Bože da se povredi da bi novi igrač ušao na licencu uopšte. Tako da, oni imaju kvalitet, ne samo oni, ne treba oni samo da daju golove, treba da daju i vezni igrači golove, i bekovi treba da daju golove, iz prekida treba da se daju golove, i iz brzog napada, iz kontinuiranog napada, znači svi treba da daju golove i
naravno da je glavni zadatak napadača da daju golove, tako da ne bi ja stavljao na njih neko opterećenje, kao što sam rekao, iz ove zanemanju i za Gugu, znači svi treba da rade svoj posao i to je to. I malo pre se nadovezujem na ono što sam govorio o konceptu nekom i selekciji igrača, ovo je na neki način sve selekcija, eto, tako da kažem. Svi... Pa ne govorim ja o tome sad nikada javno, znači ja imam neku ideju koja još uvijek, moram kažem, relativno, ja sam kratko tu, to je tri dana i jedna utakmica, to je mnogo malo da bih nekakvim mačem ja sad sekao glave i bio 100% siguran u neke stvari, jer mislim da tu treba biti jako oprezan i odgovoran kada je selekcija igrača u pitanju i da to ne može da se radi ad hoc i da se menja svakog časa, nego kada se donesu neke odluke mora da budu stabilne, ja se stoji iza njih, a da bi bilo tako moraju da budu kvalitetne. Za kvalitetne odluke treba vreme i dobra procena sa svih aspekata. Sa svih aspekata u prilikom selekcije igrača. Ja sam Bisera, ali po mene najmlađe je Nikola Milenković i Dušan Vlahović. Kako vidite vi njihovu ulogu? Mislim da su oni najmanji problem tima u ovom trenutku. Oni obojica rade izvanredno i predstavljaju budućnost ovog kluba, možda i sadašnjost, i sa njima sam više nego zadovoljan. Profesionalac mora da bude kao i svi drugi. Ja sam to rekao i poslao na utakmici svoj odinom da to nije pitanje za mene, to je pitanje za sportskog direktora i on je valjda i odgovorio juče i za ljude koji vode klub. Ja nemam kompromis po tom pitanju, jednostavno mene zanima da napravim atmosferu, energiju u timu, hijerarhiju i oni koji budu dobri, oni će biti ti, oni koji iz bilo kog razloga ne vide sebe i nisu spremni da daju maksimum, apsolutno neće biti tu, a onda će se njihovi statusi rešavati na drugom mestu na stadionu, a ne ovde na Teleoptiku. Ja sam siguran da može. Idemo tamo da tražimo prvu pobedu. Javor je ekipa koja je, i ranije kada sam bio tu, sam uvek govorio superlativu o tom klubu, pre svega, jer je za mene fascinantno da ti ljudi koji vode klub, koji je objektivno na jednoj, ajde kažem, periferiji, toliko dugo opstaju i uspeju da prave transfere i da imaju jedan određeni rezultat i da imaju toliki kontinuitet u Superligi samo sa jednom godinom pauze i svaka njima čast na tome što su napravili u toj sredini. Uvek je lepo igrati u Ivanjici ili jedna fudbalska sredina i uvek je teško igrati dole jer svi znamo ambijent na tom stadionu, na tom terenu, specifičan, stiče se utisak da je teren mali zbog ambijenta, i podloga nekada nije u nekom najboljem stanju. Javor uvek kod kuće, ekipa koja je mnogo neprijatna za sve, najblaže rečeno motivisana, borbena, igraju specifičan futbal, imaju jednog mladog trenera koji se već iskazao u nekim sredinama koga ja lično jako dobro poznajem, drago mi je zbog nekog uspona u njegovoj karijeri. I tu je Milović kao neki neprikosnoveni lider i zaštitni znak, bivši igrač i Partizana između ostalog, kao zaštitni znak tog kluba. Ima još nekoliko vrlo atipičnih i neprijatnih igrača, od Bjedova, od Gafurova i tako dalje. Tu je Igor Stojaković koji je isto tako uz Milovića zaštitni znak tog kluba. Mislim da je već jedno 10 sezona dole s nekim odlascima povremenim u inostranstvo. Tu je i Karišić, bivši igrač Partizana. I da ne nabravim sada ceo tim, to je, Javor je uvek Javor. Javor je uvek Javor i nekako i čak se menjaju i treneri i potpuno različite filozofije, ali oni uvek liče, jer taj klub ima nekakav svoj koncept i to je za jedno poštovanje i jednostavno neprijatno gostovanje. Da, pa on ovim nekim radom, opet sve govorim relativno kratko vreme i tako dalje, s ovim nekim radom ovih par dana zaslužuje da dobije priliku u nekim narednim utakmicama, da li će to biti sutra, vidjet ćemo, ali ima jedan potencijal onako vrlo zanimljiv s mnogih aspekata i to sam malo preskočio da kažem u uvodu, imamo ja mislim tri igrača koje nisu, odnosno četiri koje nisu u konkurenciji za ovu utakmicu, to je ovaj golman Stevanović još od ranije zbog tih problema sa leđima sa kojima je došao u klub, to je Sedri Gugua koji ima povredu sa utakmice prethodne sa Vojvodinom gde ja mislim već u 6-7 minutu se povredio, to je mali Marko Janković zbog čega mi je veoma žao, koji je onako u jednom emotivnom nekom stanju, vidi se velika želja kod njega da igra, ali ima tu neku povredu koja nije dugotrajna i opasna, možda ćemo ga imati već za nedelju, ako ne, onda sigurno za sledeću utakmicu i tu je od juče i od danas Leonardo koji osjeća neke probleme sa ložom, koji su verovatno i normalna stvar s obzirom da
iako se ne varam, 8-9 meseci nije igrao takmičarski futbol, a nije prošao ni pripreme sa Partizanom. Tako da su to četiri igrača koje nisu u konkurenciji za utakmicu.